Dobar dan svima, ja sam Milica Mihajlović sa YouTube kanala Recepti Milica Mihajlović. U ovom videu ću vam pokazati kako pripremam rolac sa smokvama. Sledi video recept, ostanite sa mnom. Sameljite smokve, a sada ćemo ušpinovati šećer i u ušpinovan šećer dodajemo čokoladu. Dobro promešajte. I pridodajte ovu čokoladu otopljenu mlevenim smokvama. Dobro promešajte i razvaljajte na celofanu. Kako se ova smesa ne bi lepila za oklagiju, pospite malo kristal šećera. Sada ćemo ponovo ušpinovati šećer i dodati ga mlevenim orasima. Ovako pripremljenu smesu ćemo staviti preko fila od smokvi. Formirajte rolat. Kada je gotov, možete ga ostaviti na hladnom neko vreme, a zatim seći i poslužiti. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Napišite mi vaš komentar kako vi pravite rolat sa smokvama, kako vam se čini ovaj video i puno pozdrava do narednih recepata. Pozdravlja vas vaša Milica Mihajlović. Prijatno! Ovo je porasla kosa 10 cm od jedne boce, ovo je 14 cm. Ova preporodila kosu, ova teme, ne znam šta, koje probleme sa temenom imala i tako dalje. I rešim ja da kud cvitu i mali mujo, tararana, stigli su mi ti proizvodi. Pozdrav dragi moji, evo snimam video broj 2 vezan za iskustvo sa Farmasijevim šamponom od belog luka. Prvi video sam snimila pre nekih 6-7 mjeseci kada sam čula za taj šampon i isprobala ga. I taj video je gledalo oko 130.000 ljudi na YouTube-u i stalno mi pišete kada ću da snimim video broj 2 vezan za svoje iskustvo, pa evo došao i taj trenutak na red. Evo ovako, kosa mi je zaista rasla brže, već od prvog meseca. To sam primetila po posetama frizeru. Do tada sam mogla da se farbam na svakih mjesec dana i da mi izrastak bude debljine prsta, možda malo manji. Od tog trenutka je izrastak bio ovako, znači nekih 30-40 do 50, otprilike tako posto veći. Znači definitivno se rast kose ubrzao nekih 30-40%.
To je u mom slučaju, znači meni je zaista to pomoglo da mi kosa brže raste. E sad, ukoliko ste spremni na to da vam posete frizeru budu češće, ne znam sad da li je to vrlina ili mana, ko želi da mu kosa raste brže, njemu to neće smetati, ali onaj ko takav je i zainteresovan za takav šampon, pretpostavljam da mu to nije problem. Ali ukoliko ne želite da vam baš kosa toliko brzo raste, onda možete da ga koristite jednom nedeljno ili jednom u 10 dana, da ga kombinujete sa još nekim drugim šamponima i mislim da je sasvim ok. Tako da ja i dalje koristim, ali povremeno taj šampon, zato što ne želim da se baš farbam na svake 2-3 nedelje, ili da ukoliko se i dalje farbam na mesec dana da mi toliko brzo raste kosa, da se toliko vidi.